A prošle nedelje ovaj momak oduševio je žiri u muzičkom šou programu Ja imam talenat. I to ne samo žiri, nego i nas Zrenjaninice, naročito s obzirom da i on dolazi iz našeg grada. Ponosni smo posebno na njega i on je danas moj dragi gost, Nemanja Stojišić. Nemanja, dobrodošao pre svega u Vikindicu. Hvala, bolje vas našao. I dobro, opet došao nazad u svoj rodni grad, s obzirom da si u Beogradu. Jedno sam dočekao, tako da čim sam tu priliku. Samo si čekao povod. Samo sam čekao. Jel tako? Sve čestitke još jednom. Hvala. Ja znam, eto, i koliko su moje kolege sve u zgradi konkretno oduševljene bile tvojim nastupom. Jedva čekam da te kasnije čujemo i uživo. Međutim, ono što definitivno jesi uspeo, ne samo što si prošao dalje, ok, i to je naravno bitno, ali potpuno si razuverio taj žiri tamo u sastavu njih troje, četvoro, koliko ih je? Četvoro ih je bilo, četvoro. Ja se sjećam kada si izašao na scenu i kada si rekao da ćeš pevati Balaševića, svi su onako bili prilično, ajde da ne kažem, neke dosadne face su imali, nisu verovali da ti to možeš da odradiš. Kada god sam rekao da ću pevati Balaševića, svi su imali neku dosadnu facu. Kao fazonu pokine, očekujemo ništa spektakularno, jel, da se desi. Pa evo čak i ja, kada sam gledala kasnije snimak, kao bilo je Balašević, pa što on tu sad nešto specijalno može da izvede, međutim u tvom aranžmanu slovenska je, pa zvuči mnogo, mnogo bolje nego originalno. Ja se izvinjam sad gospodinu Balaševiću, ukoliko ovo ne sluša. Ne, da, bilo. Ja samo volim tu pesmu i zato sam on je jedinstven umetnik, to stoji naravno. Da nije bilo njega i te pesme ne bi bilo ni moje izvedbe, tako da. Jesi smatrao to svojim sopstvenim hrabrim porazom da pevaš Balaševića i njegovu pesmu? Iskreno da budem, jedino čime sam se vodio, prvo, što volim pesmu. Druga stvar što pretpostavljam, nisam siguran, ne bih sad da kažem da sam siguran, ali mislim da nikad niko ni u jednom takmičenju nije izvodio Balaševića. I hteo sam da probam, rekao, ajde ja da budem taj, pogotovo što Zrenjaninac sam, Lala sam, tako da nekako, ajde, inače leži voliš mi. Da ga slušaš, sviraš? Volim da slušam Balaševićeve pesme. Ne mogu da kažem da volim sve, kao što ima i dosta pevača drugih koje neke pesme ne volim, ali naravno da volim tu pesmu i rado je slovensku, baš slovensku, da. Ili bih postojala neka dilema između više pesama ili to odmah bilo koje su komisu Balašević slovenska? Kako sam čuo da idem, Balašević slovenska, to je to. Isto nije te plašilo da odradiš u takvom aranžmanu? Nije, zato što sam je svirao već nekoliko godina u takvom aranžmanu. Naravno da se uvijek menjala nekako. I ti si onda već znao negdje reakcije, ali tako publike kako će da reaguju? Nisam znao. Nisi mogao da znaš kako će da reaguje žiri? Nisam mogao da znam. Šta si kasnije čuo kada si izašao sa Bine sa scene? Šta su ti govorile kolege? Pa prvo su mi prišli iz režije. Prvo da mi čestitaju, što me baš prilično iznenadilo. Majka je odmah sa suzama bila, ono, bravo sine i to. Tako da u suštini ne mogu ni da se setim nekih utisaka jer sam baš bio onako u oblacima, što se kaže, tako da. A delovao si dosta sigurno na sceni, taj nastup si imao u potpunosti onako profi odrađen. Je to tako, dok ne izađem negde, trema. Vidi se da nastupaš, hoću da kažem, vidi se da nastupaš i ovako privatno, da. Pomenula sam, dakle, Zrenjaninac jesi, međutim već neko vreme si u Beogradu, tamo živiš i radiš, preselio si se. Bolje muzičko tržište, bolje muzička ponuda, šta je u pitanju? Pa u pitanju je bolje tržište, što kažemo, bolje mogućnosti da ja mogu da napredujem. Daleko bilo da mi nije bilo lepo u Zrenjaninu da sviram, bilo mi je prelepo i ako mogu da opet nastupam, nastupaću, rado, znači evo, slobodno. Pozovite ga, broj telefona ostavit će kasnije, dalje. Ali jednostavno, došao sam do nekog vrhunca u gradu i rekao sam sebi hoću da probam dalje. I nisam pogrešio. I gde si danas u Beogradu? Gde sviraš? Gde te mogu čuti? Šta sviraš? Danas ljudi, pa imam par lokala, ali posebno bih izdvojio taj jedan lokal Koloseum gde je stvarno opuštena atmosfera, ljudi su već prihvatili me, dolaze konstantno, svaki put kad sviram sa iščekivanjem, tako da tamo bukvalno sviramo, nema ograničenja vremenskog, sviramo dokle god nam se svira. Tako da, tamo jako lepo. Koje žanrove sviraš? Šta sve sviraš? Sviram mekši rock na početku, to jako volim i to je moj fah. Sviram narodnu muziku, isključivo što volim, tako da. Da, ovo danas je tako nekako podudarilo, vrlo interesantno u ovoj emisiji. Imamo sve same umetnike, imali smo jednog pesnika, književnika, filmskog producenta. Sada evo i tebi i njega sam pitala isto koliko je danas teško biti mladi, samostalni umetnik u zemlji Srbiji. Negde pretpostavljam da je tebi u nekoliko lakše u ovoj profesiji. Jeste lakše zato što, da kažem, ovo je traženo je svude. Međutim, Beograd je takav da je tržište samim tim što je veće, ima i više muzičara. Teško je izboriti se doći do kontakta. Da. Ja da bi došao do kontakta, prelazio sam sve i svašta. Znači, išao sam i na ulicu svirom, što na moru, što u Beogradu. Jednostavno nisam se libio toga i to mi je donelo kontakte, donelo mi je
dalje da radim i to je to. A da li imaš ambicije dalje u smislu da objaviš neki single, CD? Imam ambicije, naravno se bavim ovime, tako da ne bi ništa ni pokušavao, ne bi ni išao dalje. Da li si se iz tog razloga prijavio za ovaj show program kako bi ljudi širom Srbije čuli za tebe? Yes. Bez toga ništa. Ili ovo prvi put učestvuješ u nekom? Prvi put učestvujem. Jer imali smo i ranije Zrenjaninice koji su također bili gosti ove emisije. Zato ste pitali da li si se i ranije oprobavao i kako ti je iskustvo? Koliko misliš eto da je žiri realan u tim nekim svojim procenama? Žiri jeste realan. Sad ne vezano samo za tebe naravno, nego generalno pratio si tvoje kolege koje se takmiče na stupu. Naravno, slušao sam i to su moje kolege čak iz muzičke škole, znamo o kome pričamo, tako da pozdravljam ih ovom prilikom. U suštini žiri jeste realan kad, ajde reći, a da ne ispadne da sam nadmen, kada neko svoj posao radi kako treba, onda žiri ume da i dobro oceni. Naravno da je njima potreban i show, tako da kad se desi da je neko ko nije adekvatan, a opet ima ono nešto, da će da ga puste i da mu daju neku šansu i priliku, tako da... Da, jer u medijima često smo imali prilike, naročito za ovaj show, imali prilike da pročitamo da navodno žiri nije dovoljno kompetitivan da govori o tome i slične stvari, ali ja sam tvoj slučaj pokazuje da su bili pravo kada je kvalitet u pitanju, on će svakako i isplivati. Također, tvoj nastup je kasnije izazvao žustre, onako reakcije javnosti između Raste i gospodina Balaševića. Jesi ispratio to? Jesam. I Bog mi, bilo mi smješno, ustajem uvijek, čitam Blic, čitam Kurir i sve novine, tako da... Kao, gle, ja na naslovnoj strani. Ja na naslovnoj strani, međutim, šta sam teo da kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja isto imam svoje mišljenje što tiče nekih pevača i tako da jednostavno nemam šta... Je li tebe neko kontaktirao tim povodom ili to... Mnogo ljudi me kontaktiralo, ali nisam želeo da dajem nikakvu izjavu jer ja sam u suštini u toj priči kolateralno šteta što se kaže. Jednostavno, Rastino mišljenje, Balaševićevo također. Ja volim pesmu i ja sam došao da je ociram zato što je volim i mislio sam da tu mogu da pokažem emociju, energiju i sve što treba za jedan krug. Znaš kako Nemanja kažu, ti sjedi još mlad momak, ali svaka reklama je dobra reklama, pa makar možda i u nekom negativnom. Ja sam zahvalan za sve, ja ništa ne negativno da kažem na to, tako da. Svaku mi ti želimo puno sreće u daljem radu, navijamo i dalje za tebe, ti si prošao dalje, pa sad očekujemo i naredni krug, naravno bit ćemo uz male ekrane i navijat ćemo svakako. A ja sada želim da nam ti odsviraš dve pesme, prva neka bude upravo slovenska od Balaševića, ali molim te sa onim istim žarom i energijom s kojom si je otpevao i u studiju televizije Pink. Potrudit ću se. Hvala ti puno. Hvala puno i vama.